Ajo, dvoumio sam se da li da napravim ovo jer je ovo sad jako poznata stvar i većinu su toga prošli Netskisi i bajko oko ovog problema, ali pošto ja jesam jedan od većih na ovoj našoj anime sceni, mislim da bi i trebalo i ja da dam svoje mišljenje o ovome. A i pre svega proširim vest. Ukoliko niste znali, nedavno je saznato da vlasnik Anime Srbije ima hobi da se javlja maloletnicama. I to na jako specifičan način traži slike njihovih ruku i nogu. Kako to na specifičan način? Pa očigledno je. Ukoliko vi njemu pošaljete sliku vašeg dlana, on će vam odrediti u koji vi Naruto klan pripadate. Nakon čitanja njegove izjave, morao sam sam sebi da puknem jedno 5 šamara, stavim svoju zebu u moje gaće da bi napravila kućicu od mojih jaja, da se prekrstim 3 puta, popijem svetu vodicu i pre svega pričestim. Da bih ja zaista mogao da se oporavim od ovog cringe-a, jer je lik zaista utripao da je ona kapa iz Harry Pottera koja određuje u koju kuću pripadate. Samo što ovaj put traži ruke i računa se samo ako ste žensko. Jebi ga Harry, vrni se nazad po stepenice. Sad ovo vjerojatno vama ne zvuči kao veliki problem jer su ruke u pitanju. Pre svega, moramo uzeti da Stefan Zik ima 26 godina i javlja se maloletnicama od 13 do 17 godina. To samo po sebi jeste dovoljno alarmantno, a to što ih ubeđuje i ucenjuje da slikaju ruke ili u jednom primjeru noge je veoma neprijatno. Hvala Bogu da je neko reagovao na ovo pre nego što je eskaliralo u mnogo veći problem. Pored ovog mog klipa, ukoliko vas zanima ova stvar detaljno, pogledajte Netskisov klip i u njemu ubacite pogled na Google Drive link u kojem imate više dokaza o ovome. Naravno pogledajte i sam klip, a i preporučujem vam i da bacite pogled i na bajkov. Ukoliko želite sa više strana da saslušate ovu situaciju. Generalno kako ih je ucenjivao. Ukoliko im oni ne pošalju ruke ili noge, oni dobijaju ban sa svih platforma gdje je on vlasnik. Da se ovo desilo starijoj osobi, ovo ne bi bio toliki problem, ali iz perspektive maloletne ličnosti, ovo izgleda malo strašnije, jer ban je malo značajniji njima. Javljao im se preko oficijalnog Anime Srbije naloga i zbog toga par njih i jesu to uradile, na vrlo veliku žalost. Znači Zik je iskoristio svoju punu moć i influence da nabije krivicu ovim devojčicama da bi on dobio sopstvene beneficije od njih. Još nešto ogavnije od ovoga jeste to što ovo nije bio jedan slučaj, ni 2, ni 3. Ispostavlja se da je ovo radio dosta godina unazad, samo što to niko nije primetio do sad. Svime ovime rečeno, iz svih naših klipova dokazano je da se javljao maloletnicama. Tražio im da slikaju njegov fetiš, što su ruke, i manipulirao ih je da to urade. To se kategoriše naravno i kao i zlostavljanje. Kako mi ovo zovemo, dragi moji? Da, ovo se zove pedofilija. To je jedan od najgorih krivičnih postupaka koji mogu nekome da nabiju tolike traume koje će ostati maltene ceo život. A sa ovakvim likovima baš nikad ni ne znate kad će stati i jako je bitno da se reaguje. Sa takvim likovima imajte samo umu da sve krene od sitnice ka gore. Pogotovo sa osobama koje koriste njihovu moć da dobiju ono što žele. Jer ukoliko vide da mogu da forsiraju to, doći će i želja za nečim većim. Ja se iz dubine svog srca nadam da se to neće dogoditi, jer je to zaista nešto užasno. Hvala Bogu pa nije baš došlo do toga. Ovo je veliki udarac našoj zajednici jer je sam sajt najpopularniji što se tiče gledanja animea sa srpskim prevodom. Nikada nisam bio fan njihovog sajta zbog više stvari, ali tužno mi je tih ljudi koji su prevodili za ovaj sajt jer je Ziki Diki maltene pljunuo po njihovom trudu time što je ispao sebičan, jer etiketa pedofil se ne pere i nikad neće. Moj savjet bi bio svima da se malo odvojite od komuniciranja s ovom osobom. Ne bi bilo ni loše da se prešaltate na neki drugi sajt za neko vreme dok se vlasnici mentalno ne saberu, ili još bolje da peglate taj engleski malo brže. Ja kao balkanski anime youtuber sam poprilično zgađen ovime što se dogodilo i zaista mi jeste tužno svima koji su bili žrtva ovome. Ja jesam od onih koji je sklon crnom humoru u mojim klipovima i imam umobolne izjave zbog samog mog humora, ali uvijek gledam da ispuštujem svaku osobu koja pokušava da stupa u kontakt sa mnom. I ja pravim greške, naravno ne ovolike, mada uvijek gledam da se našalim i popričam sa vama. Nadam se da ovo neće ocrniti toliko našu zajednicu. Po mom mišljenju iz ove zajednice izašlo i dosta pozitivnih stvari. I bilo bi mi jako tužno za sve individualce koji se trude da ulepšaju ovo mesto, da budu zamračeni ovakvim glupim postupcima jedne budale. Ovo je pre svega mesto gdje gledamo svi da se družimo, podelimo naše iskustvo ili nasmeje. I naravno uživamo u animeu. I nadam se svima koji su pripadnik ili bili pripadnik ove scene, da će vam ovo ostati u pozitivnom sećanju. Htio bi još par stvari da razjasnim pre što zapakujem celu ovu stvar. Fetiš na ruke itekako postoji. Zapravo može se reći da možemo bilo koji deo tela da napravimo u fetiš. Radno je, ali istinito. A time šta je mogu da radi sa tim slikama jeste ono, ili da ih preprodava kupcu koji se loži na to. Koliko poznajete Zika i mislite da je ovo lažno, imate kao što sam na
napomenuo i pre kod Netskesa u klipu u deskripciji Google Drive, kojem imate sve dokaze koje su potrebni za vaše oči. Također Ziki malte ne priznao da je to uradio. Verujem da možete da saznate više o tome ljudima koji su pričali s njim. Ja ga lično ne poznajem. Znam da je ovo balkanska scena i da svi misle da je ovo prvom priliku napravljeno zbog pregleda i da je fake. Zahvaljujući takvoj debilani koji su radili to u prošlosti na ovim prostorima, kad zaista nastane pravi problem, ljudi ga ne shvate ozbiljno. Tim ljudima imam samo da kažem svaka čast. Ovo je jedan i od razloga zašto govorim da je ovo mesto zatucano. Ovo je pravi problem, ne bi reagovali da nije. I kad se ovako nešto dogodi, treba da se adresira. Ukoliko ste kreator sajta, kanala ili nečeg sličnog, normalno da ćete biti u kontaktu sa vašom publikom. To je i pre svega lepo. Ali ukoliko ste punoletni i u kontaktu ste sa mlađima od vas, molim vas budite odgovorni i odrasli. Moj predlog bi vam bio i da pročitate koncept koji se zove grumovanje. Čisto da imate to u znanju. To je toliko od mene, ovo je bilo samo ukratko. Kao što sam rekao i malo pre, ukoliko vas zanima više o ovome, pogledajte sve klipove. Ljubim vas, čuvajte se, ne slikajte se ljudima koje ne poznajete pre svega. Makar i ako vam se Vučić javi, nemojte. Ujebem ti.